people are respecting you plus the status. The status goes or the stature goes, it's difficult. Stature is almost like experience. People with a lot of experience are wiser. They have seen the world and they can relate to the world differently. Dobrodošli u još jedno izdanje emisije Srbija i svet. Sa nama je učitelj života, neko ko vraća na pravi put, prave vrednosti, jednu novu spoznaju. Sa nama je Mohandži. Sa nama je ovde na teritoriji, odnosno Balkana, 10 godina, a upravo danas u Novom Sadu u hotelu Park obeležava se 10-godišnjica. Sudbina i ljubav dovela vas je, odnosno put, jedna staza ljubavi dovela vas je u Srbiju. Koliko to za vas znači i po čemu je Srbija posebna u vašem srcu od drugih zemalja? Well, the entire Balkans, especially Serbia, as I said earlier, the... Ono što je specifično za Srbiju je to što su ljudi duboko konektovani i što je ovde na mnogo manje kritike. U smislu, kritika se događa kada ljudi nešto ne razumeju, međutim, ove se to događalo mnogo ređe nego inače. Takođe, tu je jaka želja u ljudima da spoznaju sebe, da rade na sebi i da dublje razumeju sebe i samim tim konekcija sa njima je mnogo jača. Kada smo na temu ljubavi i srca, mi znamo da ste vi posetili Kosovo, a Kosovo je srce Srbije, pa možda da nam prenesete vaše utiske kada se posetite. Veliku ljubav i veliko prihvatanje i radost. Što smo radili tamo je doniranje hrane, doniranje odeće deci. Svi su bili jako presrećni i mnogo je bio pozitivan utisak. To generalno radimo i gde god odemo, ali kako su se baš osetilo taj moment ujedinjenosti i ljubavi. Vaše donacije ne samo na Kosovu, nego pomažete svim ljudima u nevolji, ne samo materijalno, nego i duhovno. Bezuslovno pružate ljubav, podršku i smeravate ka pravom putu. U Srbiji postoji jedna uzrečica dobro se dobrim vraća, ali imamo i to kada ljudi to rade i žene iščekivanja da njima bude dobro. Možda je neka lepa poruka za njih da se čine dobra dela ne očekivajući nešto za uzrat. When you give something, don't remember it. But when you get something... Kada damo nešto nekome, ne bi trebalo toga se sećamo, znači ne bismo trebali da imamo to zapamćeno, ali kada dobijemo nešto, vrlo dobro to treba da zapamtimo i da uvek vratimo nazad toj osobi. Always remember it with gratitude. This is the best philosophy. Šta je za vas bezuslovna ljubav? Upravo je bezuslovna ljubav to davanje bez očekivanja. Kao na primjer što sada možemo vidjeti ovaj rat u Ukrajini koji se događa, naša fondacija organizacija Act for Ukraine pomaže od samog starta i donira odeću, pomaže deci, napravili su sklonište, kuću za njih itd. Baš u situacijama rata može da se, je odlična prilika, ujedno što je strašna stvar koja se događa, ali i odlična prilika se pokaže ta bezuslovna ljubav i nesebično davanje bez očekivanja. Organizacija to radi i kad je bio rat u Libanu i kada god se događa nešto tako na planeti Zemlji. I upravo to su situacije kada treba da pokažemo koliko smo humani i koliko bezuslovno možemo da dajemo. Možda lepa poruka za sve naše gledalce koji nemaju prilike da vas vide i čuju. Neka lepa poruka za neku bolju budućnost i lepši život, ali onaj ko nije materijalni. Šta oni treba da rade da im bilo bolje i lepše svakako? Vole sebe, poštuju sebe i da prihvataju sebe. Prihvatanje kao jedna od najbitnijih stavki, zato što danas možemo da vidimo mnogo situacija gde iz samog tog neprihvatanja dolazi do konflikta kako u našim odnosima, a kasnije i na planeti. Možemo vidimo mnogo bogatih ljudi koji imaju sve moguće materijalno što se može imati, ali nisu zadovoljni sobom, nisu ispunjeni iznutra i nisu srećni. Da se osvrnemo na ljubav prema sebi, poštovanje prema sebi i prihvatanje sebe i samim tim to će biti poslato i u svet izvan nas. Ovo je jedna lepa poruka za sve naše gledalce za sam kraj razgovora, da vole, poštuju sebe, to je na prvom mestu, a vama hvala na nesebičnim savjetima kao i bezoslovne ljubavi koje nam pružate. Hvala puno. Thank you. Thank you so much. Thank you. Deset godina
odnosno jubilej rada Mohadžija, ali tu je jedna nesebična podrška, odnosno da kažemo desna ruka nekog koji je inicijator, da kažem, javnih skupova, ovo što smo upravo imali prilike da čujemo je upravo supruga. Sve čestitke i prvo krenut ćemo onako početka što je nas zanima, a to je prvo poznanstvo, želja za tim putem, koja je bila motivacija, a cilj svakako vidimo, to je sreći ljudi i nešto za bolje sutra. Jeste, pa motivacija je bila negde moje obećanje samoj sebi, ono vreme rata u bivšoj Jugoslaviji, kad prvo smo izgubili kuću u Hrvatskoj, pa sam ja skoro život izgubila u jednom momentu. I nakon što sam se negde vratila sebi i pitala ta duboka pitanja koje će svaki čovjek u jednom momentu dopre do toga, u čemu je smisao svega ovoga, šta ja želim da radim. I onda sam ja negde obećala samoj sebi, ako se ikada izvučem iz svega ovoga, bit ću ta koja će da pomaže drugima na najbolji način na koji mogu. I eto, tako je bila ta želja da služim čovečanstvu, ali nisam imala kristalnu ideju još kako. I onda je tokom rada u Dubaju 2007. godine u januaru sam došla do toga da upoznam Mohandžija, ali to je stvarno bilo negde sa viših sfera svesti navođeno i meni je to bilo i potvrđeno kroz razne sinkronicitete, tako da u Indiji kažu da se to zove guru princip ili guru tatva. Guru znači ta sila svetlosti koja dagnava tamu. I važno je kad pripadamo drugačijim religijama da gledamo u suštinu, da probamo da shvatimo gde se to poklapa sa našim razumevanjem odnosa sa Bogom i sa višom svešću. I ja verujem da postoji ta zlatna nit koja nas sve spaja i kad slušamo srcem, mi smo u stanju da to i čujemo. Tako da ja sam Mohandžija osetila, prepoznala od prvog momenta kad smo se sreli. Nisam u tom momentu očekivao da ćemo biti muž i žena i da ćemo sve ovo raditi zajedno, ali videla sam nekoga ko mi ne sudi, ko me gleda krajnje onako bezuslovno, bez procene, bilo kakve upoređivanja, i neko ko istinski vidi mene u svom nekom najuzvišenijem izražaju. I to je ono što uvek vidim Mohandžijevim očima i to je ono što je on od uvek podržavao, ne samo u meni, nego u svima koji su na ovom duhovnom putu. I zato su ljudi negde, ta podrška da budemo prirodni i autentični, da nemamo uniforme, maske, procedure, protokole, nego da stvarno odbacimo sve to, idemo u svoju krajnju prirodnost, ali da samo jedno pravilo imamo, to je ne nasilje. Znači, to je nekdo za što on kaže, kad smo u nasilju, da li emotivno, mentalno, fizičkom, bilo kakvom, mi u stvari rušimo granice svoje savesti i onda padamo duboko u niže vibracije i udaljavamo se od svoje suštine. Znači, sem ne nasilja, nemamo ni jedno drugo pravilo. I videli ste danas kako je sve veselo, kako ljudi iz raznih krajeva sveta pronalaze svoj način kako se na ovoj platformi uzdižu i iskazuju sebe, ulaze u svoju kreativnost, u svoj neki više veseli izražaj, i to, ta nesebičnost i spremnost da izađemo iz te neke letargije koja nas vuče ka dole, i ono što obeležava ovaj duhovni put. Stvarno, Mohandžija kaže da je on kao jedan fen koji se vrti jako brzo, pa ne vidimo one latice fena. E, to je ta satva energija, to je ta balansirana energija gde imaš mnogo akcije, ali ta akcija je ukorenjena u miru. I onda i u višoj svrsi. I onda ta akcija biva nešto što radiš bez očekivanja rezultata i krajnje iz srca. I zato je to tako posebno. I sve ovo što mi radimo je upravo toliko je posebno, toliko je prelepo, da prosto čovjek koji dođe do odr sa tim ne može da ostane ravnodušan. Eto. Yeah.
No, hey.